generacijom 10 godina stariji od mene. Koliko? 10 godina je stariji od mene. 9 i po. Ona? Da, ona od mene. Zamalo, pa evo sad kažem, znaš, 10 godina je ona starija od mene, tako da morala sam dođu da ispoštujem starije koleginice. Starija koleginice, da. Čekaj da te pitam, evo sad kad kažeš, tvoj dok je stvarno, evo, da, natrla me da spavam kod nje večeras, ali ja sam joj naručila, ona kaže, mora da spavaš kod mene u sobi. Rekao, ne, ja ne mogu, stvarno ja moram posebnu sobu sa baldahinima, Evian vodom, hoću dva srnca da me lade i ovo, ono. Ona je rekla, baš nema probe, ja ću na podu. Gdje će Stojan da spava? Pa ne znam gdje će Stojan da spava sa njom, ja spavam sa baldahinima. Kaže između vas dve, ali ti se ne slažem. Kako? Ona kaže između vas dve. Ne bi se ja tu mešala neka. Ne. Lepa ljubav, mlada ljubav, nova ljubav. Te godine, kod tebe stvarno kao da ta energija je stvarno, kao da imaš, nemaš puno, ali da imaš 20, šta je tu presudno da tvoja energija bude tako kako je? Pa, bit će ono standardno, znaš, kao budite pozitivni, vedar, duh i ostalo. Ali generalno, znaš ono, i kroz godine mog pojavljivanja svega, uvek su nekako poznata kao hiperaktivna, pozitivna, yes, da se smejem, da to je sve, znaš, mislim, svi imamo probleme, svi smo, nekom je teže, nekom je lepše, imam dobre i loše dane kao i svi ljudi, ali, znaš, naročito posle, negde tamo negde gde sam bila, rekla sam da nikada u životu neću da ustanem sa onim kao, sad moram da ustanem. Jesam, znala sam da ustanem takva, i onda sam posle eto, tih učešća rekla da više nikada neću tako da ustanem, nego da ću da ustanem, vidi makar najgori dan bi u epopeji ljudskog društva, da ću da ustanem i da kažem, to je to kao, znaš. Tako da, i zaista u poslednjih par godina sam se otarasila svih mogućih ljudi koji mi stvaraju negativnu energiju, svih mogućih ljudi koji prosto, znaš, ne pozovu da me pitaju ni kako sam, nego me pozovu, slušaj, imam problem. Druže, imam i ja problem, pa ga te ne zovem. Tako da sad sam okružena nekim ljudima, zaista, eto, poput Zorane i poput tako neki nekolicine ljudi koji, znaš, kad te pozovu, vidiš njihovo ime na ekranu i kao, ja, kao, Isu. Ili bilo puno takvih toksičnih ljudi u tvojom okruženju? Pa jeste, jeste. Jer sam ja nekako, pa nisam ja to dozvolila, ne mogu ja to da kažem tako dozvolila sam, nego prosto, znaš, to je neki komfor, ja sam tu bila u nekom zonu, neke zoni komfora i to mi je kao funkcionisalo, a zapravo ništa nije funkcionisalo, znaš. E onda kad sam se otarasila svih tih energetskih vampira koji su mi onako sa svih mogućih strana od poziva, poruka, dolazaka, odlazaka, dođi po mene, svrati po mene, pijan sam, mrtav sam pijan ili pijana sam, dođi da me voziš kući. I Sandra ide, trči ovo ono. I onda kad mi je jednom prilikom jedan drug rekao, i nikada nisam upoznao devojku koja je više uslužnija. Za mene to nije bila pohvala, iskreno da ti kažem. Da, tad si shvatila. Tad sam shvatila zapravo da apsolutno ne moram da budem uslužena ljudima koji nisu uslužni prema meni. Koliko se ljudi sa strade eliminisala u toj grupi čistnje? Pa dobro, nisam, ne, sa strade ne puno. Zato što nekako i ljudi sa strade sa kojima se družim su kao ja. Znaš, tako da to mi je ostalo, to moje, znaš, ono. Mladenović, Bursać, Andrana Čekić i to je to. I odnedamo i Dragana Mirković. Opra Dragana Mirković, naravno, to se podrazumeva, ali pričamo, znaš... To moram odmah sad da pitam. Kada ćeš kod nje u gosti, u Borac? Pa, ako me jednom bude pozvala, sigurno. Mislim, volala bih da odem što da ne. Tako da kažem ti, okružena sam tako finim ljudima, poput Zorane koja se smeje non stop, ono, samo smela, da nema uši smela visoko glave. Tako da, znaš, volim takve ljude, onda mi nije teško da dođem i da sedem u auto i da, znaš, ono, i bude mi lepo, mogu da ti kažem. A iz Pa, za mene se ispostavila da samo jedan. Tako da, to je to što bih rekla. Pa, da. Dobra Milica bila si kod njega sva, Milica i Bora. Dobra Milica i Bora, mislim, oni su učili, ja sam sa njima učestvovala. Ne, dobro, ali, znaš, njih ne mogu da svrstam u prijatelje, mi se sedimo svakog dana, delimo tajne i ovo ostalo. Bora i Milica su meni drugari, koje ja jako poštujem, jako cenim i rado se čujem sa njima i eto, svadba je bila skoro i znam da odem kod njih da popijem kafu, ali to sad nije ono, znaš, prijateljstvo, kunemo se jedni u druge, tako da ne mogu da grešim dušu, ni oni tako mene ne posmatraju. Ali da, dobro sam sa njima, mislim, imam ja dosta ljudi iz realitija sa kojima sam i dalje dobra. Ćao, gde ćeš, što radiš, sve super, ćao, ali pričamo o prijateljima, kao prijateljima, to je samo jedan čovjek za sada. Možda pričaju od mene, vezano za razni pijanac i
cijelu tu priču. Da. Kako to komentariš? Ja sam je pitao, ja sam rekao, eto, Sandra izjavila da je to bila velika ljubav, ali ona se pere od toga, kao da tako djelo. U smislu, to nije bila velika ljubav, ali ako Sandra bolje zna, mene pitajte njih. Kako ti sad to komentariš? Pa vidi, iskreno ti kažem, ne bih komentarisala. Ne bih komentarisala, zaista, ona, žena ima pravo da kaže što god hoće i apsolutno ima pravo na da odgovori na kakvo god pitanje. Ja sam rekla samo ono što je meni rečeno, što sam ja znala. Znači, što sam znala, nešto tvrdim, nešto sam videla, nešto sam prisustvovala i ostalo, nego samo ono što sam čula. Tako da, uopšte nemam nikakav problem, što god žena da kaže, što se mene tiče, sve super. Tako, ali jako se obrušila na njim komentarima, evo ja gledam kako stižu, neko svi znaju da je to iskriva, ja znam da se ljube na nekoj svatbi, na nekom veselju i neki ljudi sa strane komentarišu da ne znaju zašto nije rekla istina, ali dobro ti kažeš da prosto eto. Prosto žena, pa ja, ona žena ima prava da kaže šta god želi, ne bih voljela da je bilo ko osuđuje za njene reči, zaista to meni nije bila namera, apsolutno, tako da, što se mene tiče, ona ima pravo na svoju istinu, ja imam pravo da kažem ono, mislim imam pravo, rekla sam eto ono što je meni otac rekao, sad nadalje, zaista šta će ona reći, mislim stvarno to je njena stvarno stvar i ne bih voljela da je osuđuje zbog toga, jer svako ima pravo, pa možda i na svoju privatnost. Da li je bilo još žena sa strane u kojoj je bio zaljubljen? Ja negde znam neke, ali evo ti imam nas. Sigurno da postoji. Pa, ima neke u kojima mi je pričala, ali ja to nije bilo da, za... Ne bih više pominjala ničije imena, zato što zaista neću da mi sutradan obije o glavu, ali znaš. I da, ali bilo je, da. Neću da mi sutradan obije o glavu, tako da čak i ovo što sam za Vesnu rekla, uopšte nije rečeno u lošoj nameri. Znači, bilo je rečeno da je on rekao sve najbolje meni o njoj, znači taj kontekst je bio. Tako da, bilo je naravno i to od drugih žena, ali nikad u životu ne bih rekla njihovo ime i neću reći, tako da. Sad, da je govorio o nekim velikim ljubavima sa njima, ne mogu da grešim dušu, nije, ali da je bilo žena... Takav je bio, zaljubljen je prirode, tako da, za razliku od mene koja ne zna koga sam povukla uopšte, ali na dedu, verovatno, tako da, ne znam, znaš, ono kao na strica nekog ili nekog ujaka, ne znam. Dobro, jesam, to se zna već neko vreme, da imam nekog pored sebe, tako da, rekla sam, o tome ne pričam, dok to ne bude... Svaćeš na to, naravno, sve, ali apsolutno. Tako da, ali daleko sam ja još od toga, tako da. Evo na svadbi Milici Borez je rekla da bi volila da Đedović pobedi, ali da misliš da Kačovenda ima veće šanse. Šta sad misliš što se tiče pobednika? Iskreno da ti kažem, čekaj me, molim te, nemoj da ideš, hoću da se posredim s tobom. Izvinjavam se. Ne bih volila da više pričam u realitiju, iskreno. Ne bih volila da prognoziram, ne bih volila ništa. Jako slabo gledam. Puno radim, dođem kući i onda mi neko na Instagramu neku informaciju pošalje i to tipa 10 dana pre toga, nemam blage veze, šta je ko rekao, kad je to bilo, znači zovu me sa portala da me pitaju kako komentarišeš to i to, ja nemam blage veze da se desilo, ni 10 dana, šta se desilo 10 dana pre toga. Ne bih volila da prognoziram apsolutno ništa, neka pobedi ko zaslužuje i koga narod izglasa kao i svake godine, što se mene tiče, to je to. Pa doći ću, dobro, ne znam da li ću pevati na finalu, ali u svakom slučaju onog momenta kada Đedović bude ispao, da li to bilo super finale ili kako već to svi zovu, bit ću tu da ga podržim, samo da ga dočekam. A što se svega ostalog tiče, vidjet ćemo, mislim, to je. Pitao sam i Katarinu malo pre. Sad te vidim u jednom vampi stanju, stvarno, ono što se kaže, kako osmička. A šta se desi da imaš i ono drugo izdanje, da bukvalno kamufliraš se za, ono, mislim, šta je tu, koja je to Sandra, dve Sandre? Nisu dve Sandre, to je jedna Sandra koja samo kada je slobodna i kad nema posla i kad nema intervjua ili rođendana ili ne znam ti nija čega, voli da se kao svaki normalan čovjek obuče u pidžamu koja je ono prljavo do mesto, sa razumeš, jer sam čistila u njoj i ona mi je najudobnija i voli da se tako razložim po kući kao aj čovjek skum do apoteke, apoteka je 2 metra od mene, ma u ovome ću da siđem kao boli me uvo. Tako da, mislim da imamo svi te faze i mislim da svi tako treba normalno da živimo, jer stvarno sebe ne bi mogla da zamislim da sad svaki odlazak u market, svaki odlazak na pijacu, svaki odlazak ovde, ja kao... Da, je bilo tako na početku kad si tek... Da, jeste. Uvek. Da si bila uvek. Ma uvek.
uvek sam imala ja te momente, znaš, ono, vraćam se sa aerodroma i, na primjer, domaćin ili menadžer mi uzme let u 5.40 ujutru. Ja na aerodrom, ljudi, moram da ćem u 4. Kako, šta ja da obučem na aerodromu u 4? Samo tetkice i ja. Na aerodromu. Tako da, o, znaš, uču se trener, ono, i ono se rasteretim i znam da ima novinara i ovaj, kamermana koji snimaju naše dolaske sa aerodroma, ali iskreno ti kažem, toliko mi to nije bitno. Ne da me ne interesuje i kao, ma šta me briga, ne u tom smislu, nego ljudi snimajte me kako normalno živim, normalno letim. Sada me sad sedim u avionu u ovome 5 sati. Aj zamisli. Pa tačno bi umrla. Kao kad Leuša, ona je da skocka na sređena. Dobro, svaka čast svakome. Ko može, zaista, ja poštujem ko može, ali ja više volim da se vozim u avionu u trenerci, onoj najgoroj, znaš ono, da mogu i noge da podignu i da spavam, ako nema niko do mene. Da li si izgledala Severina kad Leuša? Ukratko ću ti reći, Severina se dopisivala sa Duškom i tu je planulo između njih dve, ali nisi izpratila. Nisam ispratila, izvini. Da li se tebi desilo da tebi piše dečko ili suprug neke tvoje koleginice? Iskreno da ti kažem, u poslednje vreme, da kažem poslednjih par godina, ne. Pre se, čini mi se, jedan put ili dva put desilo, ali to je sasečeno, ušokirano, sasečeno u korenu, blok i to je bilo to. A nisi rekla njoj? Ne. Apsolutno, da. Tako da nema od toga ništa. Izvini, za ovaj rat stvarno nisam ispratila, imam ja svoje ratove, šalim se, nemam, ja sam svima u fenomenalnim ili korektnim odnosima, tako da što se mene tiče, svima sve najbolje od mene, a ko me ne voli, šta da mu radim, ne mora da me voli.